Nemare za komentare bivših Maja Marinković i Bilal Brajlović pomirili su se nakon izlaska iz zadruge 6, a sada uživaju u Sarajevu. Mladi par vreme provodi zajedno sa njegovom porodicom koja je prihvatila novu snajku. Maja i Bilal stali su na ludi kamen u realitiju pa su zvanični dalje u braku, a dalje će uskoro zaista vezu kronisati brakom, ostaje nam da vidimo. Oni su jutros poželjeli svojim farovima dobro jutro iz jednog ugostiteljskog objekta u Sarajevu. Društvo su im pravile Bilalova braća, Dženis i Bakir. Dobro jutro, mene ne morate, ali nju zapratite, poručio je Bilal. Uživa makica, prvi put je tretirana kao kraljica, srećnim bilo, preslatki su, najljepši. Jao, kako sam srećni što su zajedno, a hijene im ne mogu ništa, neka pocrkaju, glasili su samo neki od komentara. Gospodin i gospođe Brajlović pisalo ispod zajedničke fotografije.